Bezbednost i očuvanje zdravlja na radu bili su tema radionice koju je organizovala regionalna privredna komora Valjevo. Rukovodilac Uprave za bezbednost na radu pri Ministarstvu rada Mira Božić je rekla da su novi podzakonski akti u toj oblasti doneti krajem prošle godine, a da se odnose na preventivne mere koje treba preduzeti u firmama gde su radnici izloženi azbestu, hemijskim materijama, podizanju tereta, kao i u radu sa ekranom. Svakako pričamo o obavezama poslodavca prevashodno, ima tu i obaveza u pojedinim podzakonskim propisima i nekih drugih lica, naravno subjekata u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, ali sve ovo u cilju, znači sad dalje razrade i dalje dobre izrade samog akta o proceni rizika. Pojedine odredbe ova četiri podzakonska akta primjenjivaće se tek od 2013. a neke i kasnije, jer je potrebno da se poslodavci pripreme i usaglase svoje poslovanje. Prema tim propisima, kod ručnog premeštanja tereta, a to je sve ono što prelazi masu od 3 kg, vodit će se računa o polu i godinama starosti. Pri radu sa računarima, zaposleni ne bi trebalo da provode više od 4 sata ispred ekrana i zato je važno razviti kulturu prevencije, rekla je Mira Božić. Znači, pre početka rada tu smo i dali taj neki, ne neki, nego odloženi period za slanje zaposlenih na ciljane preglede vida i očiju. Znači, pre početka korišćenja i u toku korišćenja na jedan vremenski period do 3 godine, kako bi i svakako obaveza poslodavca, ukoliko se na određenom pregledu vida pokažu nedostaci, da je potrebno zaposlenog uputiti na dalji oftalmološki pregled, i nabavka korektivnih sredstava svakako o trošku poslodavca. Sprovođenje bezbednosti i zaštite zdravlja na radu prema novim podzakonskim aktima kontrolisaće inspekcije rada.